Tema posebne sednice Skupštine Srbije je izveštaj o pregovorima s Kosovom, dok se govori i o predlogu Međunarodne zajednice za rešenje krize. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u Skupštini da će Srbija možda morati uvesti sankcije Rusiji. Nisam oduševljen time, ali ne znam koliko ćemo izdržati da ne uvedemo sankcije. Plaćamo cenu što ih nismo uveli, ali to je pitanje političkog opredeljenja našeg rukovodstva, rekao je Vučić. Zastupnici Skupštine Srbije održali su novu vanrednu sednicu na kojoj je predsednik predstavio izveštaj o pregovaračkom procesu sa Kosovom u okviru normalizacije odnosa Kosova i Srbije pod pokroviteljstvom Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Prema Vučiću, po Srbiju je najopasnija tačka 4 stav 2 evropskog predloga sporazuma između Srbije i Kosova u kojoj se navodi da se Srbija neće protiviti članstvu Kosova u međunarodnim institucijama. Protivili se, ne protivili se za Evropsku uniju, to je njihova odluka, rekao je Vučić. Kako je istakao, plan predlaže neka dobra rešenja, posebno ona koja se bave ekonomskim naučnim pitanjima i koja regulišu status diploma.